Imala sam nešto zanimljivo u svojoj torbici. Gde? Možda ovo? Ne, to mi definitivno neće trebati. Pila? Ne, to je previše. Gde? Da, to mi treba. Sad ću šišati svoj kaktus. Hej, Judy, šta to radiš? Odlično, sad je moj kaktus savršeno gladak. Jo, šta ti je sa licem, Quentine? Platit ćeš za ovo, Judy. Dođi ovamo. Eto ti. Eto. Nisi pogodio? Joj. Pogodio sam. Ups. Izgleda da sam preterao. Pa nema veze.